U Nišu je samo u jednom danu kod 4 osobe otkriven koronavirus. Oni su smešteni na infektivnu kliniku Niškog kliničkog centra, gde su zaraženi. Sa koliko su osoba bili u kontaktu, koliko je još Nišlija testirano na COVID-19, podaci su do kojih je u Nišu nemoguće doći. Razlog za ćutnju, međutim, postoji, tvrdi epidemiolog Branislav Tiodorović. Mi smo ovih dana bili aktivni svi 24 sata. Zdravstvene ekipe epidemiologa, infektologa su morale da pronađu sve kontakte koje je ta dama, a inače Nišlika koja živi u Luganu, napravila. Ne samo u Nišu, nego su i Kragujevčani imali taj posao. Ono što se javno zna stiglo je kroz saopštenje Niškog kliničkog centra, a to je da su obolela osobe u stabilnom stanju i da trenutno nisu životno ugrožene. Klinički centar Niš je snabdeven svojom ličnom zaštitnom opremom, aparaturom i dovoljnim brojem respiratora koji eventualno budu potrebni za lečenje onih kojima ovakav vid zbrinjavanja bude medicinski indikovan. Obezbeđeni su i spremni i svi potrebni kako prostorni, tako i kadrovski kapaciteti za prijem, izolaciju i lečenje svih onih za koje se sumnja da su zaraženi koronavirusom. Stoji u saopštenju Kliničkog centra Niš. Lekari mole građane na odgovorno ponašanje u situaciji kada nam preti epidemija koronavirusom. To znači da se izbegavaju masovni skupovi i da se osobe koje imaju neke od simptoma ovog virusa telefonom jave referentnoj zdravstvenoj ustanovi od koje će dobiti preporuke za dalje korake.